Evo, predsednica je sve rekla, dobili ste podatke o ulici Srpskih vladara, ovde praktično u centru Apatina. Računamo da ćemo do 1. jula, zaista izvođači ulažu napore i inače sa izvođačima poput ovog koji izvodi radove ovde u Apatinu, nikada, nigde nismo imali problema, jer smo uvek ugovarali poslove sa najkvalitetnijim i najboljim firmama koje imamo u Vojvodini. Izvođači ulažu napore da do 1. jula ovu ulicu završe. To je negde gotovo 600 metara u samom centru Apatina. Znači će za ljude ovde koji žive, za one ljude koji dolaze u sam centar, uredit ćemo na bolji i kvalitetniji način Apatini. Čuli ste, nemamo mnogo vremena za odmor, nastavljamo dalje sa novim projektima i ovde u Apatinu i širom Vojvodine. Posebno je značajno da u manjim mestima ulažemo sve više finansijskih sredstava. Mi ćemo u narednih nekoliko nedelja, verujem, pred Skupštinu Vojvodine podneti predlog izmena budžeta za ovu godinu sa dodatnih gotovo 8 milijardi dinara koje ćemo u 90% iznosu utrošiti za investicije. Male sredine sa prioritetom koji se tiče ulaganja u osnovne, srednje škole, za to će biti izdvojeno 1.700.000.000 dinara, zatim za lokalni, komunalni razvoj, za uopšte sve one investicije koje su neophodne da bi posebno u manjim sredinama realizovali poslove koji su značajni za ljude, za njihov život, za ostanak, za opstanak u manjim sredinama, jer je to jedan od prioriteta nacionalnih, pa i prioriteta koji se tiču razvoja opština u Vojvodini. Mi smo i prošle godine realizovali jedan deo poslova, izgradili smo prošle ili preprošle godine put od Kupusine do Bačkog Monoštora. Sada, pošto je bilo pitanja o tome da li ćemo nastaviti, jer smo uradili praktično jednu deonicu tog puta, da, nastavit ćemo ove godine, ali to je deonica na teritoriji grada Sombora, završit ćemo i taj put u ovom kraju. Očekuje nas mnogo, dakle, novih projekata, mnogo novih poslova i verujem da ćemo uspeti da zajednički sve te poslove realizujemo u ovoj i u narednoj godini.